Poštovani predstavnici medija, poštovani kamermani, jesmo spremni, možemo da počnemo. Hvala. Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu vanrednu konferenciju za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri. Povod je zaista skandalozan. Naime, kada sam pošao da prisustvujem posebnoj sednici na kojoj je trebalo da nam se obrati predsednik Skupštine Republike Bugarske, obezbeđenje ispred ulaza u salu mi je pokazalo papir na kome jasno piše da sam udaljen sa sednice na narednih 20 radnih dana i da ne mogu prisustvovati ni ovoj ni narednim sednicama Narodne skupštine Republike Srbije. Ja sam treći narodni poslanik poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri koji je udaljen na 20 dana iz Narodne skupštine Republike Srbije. Polovina praktično već poslaničke grupe Dveri je izbačena iz Skupštine i jasno je da je to jedini način na koji vladajući režim misli da može da se obračuna sa onim što mi imamo da kažemo u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Više je nego jasno da je njihov cilj da se opozicija, jedina prava i najoštrija opozicija ove vlasti, izbaci iz Narodne skupštine Republike Srbije. Ja mogu samo da poručim Maji Gojković i vladajućem režimu da su od danas sve metode gerilske borbe i otpora protiv ove vlasti dozvoljene. Ako oni misle da mogu da nas sve isključe sa zasedanja Narodne skupštine i da time ukinu glas opozicije u Narodnoj skupštini, grdno su se prevarili. Za kraj mogu da kažem samo stihove koje je Branimir Džonić Štulić napisao još u martu 1982. godine na albumu Ravno do dna. Dolazim ti kao fantom slobode. Ko je hvalio carevo ruho, patuljci sa naslovnih strana? Naša želja i naš cilj jeste da otvorimo jednu novu fazu opozicione borbe i parlamentarne i vanparlamentarne, u kojoj ni jednom predstavniku vlasti više neće biti ni prijatno, ni ugodno i u kome će svi predstavnici vlasti osetiti kako to izgleda kada te neko ponižava i maltretira. Izvolite ako ima vaših pitanja. Imaćete prilike da je vidite već narednih dana i sve dok ova vlast ne bude srušena u državi Srbiji. I u Skupštini i van Skupštini. Ovo je jedna izdajnička, lopovska i korumpirana vlast i takvoj se vlasti ne može ništa verovati. Vi ste danas ovde mogli da prisustvujete situaciji još jednog licemerja vladajuće Srpske napredne stranke koja je najnegativnije govorila i vređala potpredsednika Narodne skupštine Republike Bugarske Pavela Šopova kada je bio gost poslaničke grupe Dveri nedavno ovde u parlamentu, a danas primaju predsednika Narodne skupštine Republike Bugarske sa najvišim počastima. Samo zato što je predsednik Narodne skupštine Republike Bugarske eurofanatik, a Pavel Šopo pripada jednoj političkoj organizaciji u Bugarskoj koja je euroskeptična. Dakle, takvoj vlasti, zasnovano na izbornim krađama, lažima, kriminalu, korupciji, izdaji Kosova i Metohije, ne možete jednostavno ništa verovati. Kada vam Aleksandar Vučić ili bilo koji predstavnik Srpske napredne stranke bilo šta kaže, unapred računajte, odmah računajte da vas je slagao, da laže, da folira, da glumi. Samo nova izborna manipulacija i računica vladajuće stranke i ništa drugo. Međutim, kao Srpski pokret Dveri, mi se izuzetno radujemo svakom novom okršaju sa vladajućim režimom, jer smo sigurni da njihovo vreme prolazi, a naše vreme tek dolazi. Ne mogu nas ućutkati, ne mogu nas sve isključiti iz Narodne skupštine. I kad nas isključe, mi ćemo se pojavljivati tamo gde nas ne očekuju. Mi im to obećavamo. Tek sada postaje zanimljivo i tek sada im život neće biti ni malo prijatan. Mi im to obećavamo. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Ja molim predstavnike medija, ako su u mogućnosti, da ponekad nešto i prenesu od onoga što se dešava u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Hvala.